Dobro večer, dragi prijatelji, kanal Plodovi prirode. Opet jedan recept. Rešili smo da pravimo kačamak, ali ne običan kačamak. Kačamak bi trebalo da služi kao nešto lagano, je li tako? Pa i ovo je lagan. Doduše, malo je opasniji za srce, pošto ima tu 300 čuda jaja, mesa, luk i slično. Dakle, jedan gurmanski kačamak, zaista, koji će baš lepo da vas zasiti. Treba nam, dakle, brojno brašno, ovo je pravo brojno brašno, kupljeno na pijaci, kod bakica i dekica. Zatim, treba nam crni luk, treba nam jaje i meso. Šta da radite, recimo, sa mesom posle nekog slave, nove godine, Božića, nije bitno. Pekli ste meso, pečenje ili neko fino, lepo, komadno meso, u rerni, u tiganju, sve jedno. Jeli ste jedan dan, drugi dan, stavite ga u led, u zamrzivač ili jednostavno drugi, treći dan, pošto vam je više dosadilo, lepo uzmete i seckate ga i upotrebite ga za kačamak. Kako? Vidjet ćete u receptu. Prvo, moramo da skuvamo kačamak, tako. Jedan savjet, da bi se kačamak bolje razbio u kuvanju, znači da vam ne ostaju one grudice. Odmah, znači, pošto ste stavili vodu, stavit ćete odmah brašno. Ili, još bolje, stavite brašno i vodu i onda uključite. Jeste da nećete moći da baš odmah vidite koja će gustina da bude, ali otprilike nema tu greške. Voda ispari, kačamak se ukuva, bude tu željena gustina. Dakle, kuvamo kačamak, a onda nastavljamo dalje. U isto vreme dok se kuva kačamak, stavit ćemo na ulju, još je bolje ako imate svinjsku mast, ali svejedno, stavit ćemo na ulju da se izdinsta crni luk, dok onako ne počne da žuti. Čim počne da žuti, ubacujemo meso. Evo, luk je već počeo da žuti. Kada počne da žuti, ubacit ćemo sitno seckano, u stvari ne toliko sitno, relativno sitno, seckano meso, koje će da se uprži u luku. A ovde, kao što vidite, kačamak je kuvan. I kada se još malo prodinsta meso i luk, ubacit ćemo kačamak unutra i onda ćemo to neko vreme pržiti. Pošto se meso i luk, što kažu babe, užujkali, užućkali lepo, fino, tako. Meso niti je prepečeno, niti je ostalo onako kao što je bilo kad smo ga stavili. Dakle, luk i meso su lepo izdinstani. Sada dodajemo kačamak. Čujete kako to lepo cvrči. I nekih 10 minuta ćemo još da dinstamo. I posle ćete vidjeti kako će to da ispadne i naravno posolit ćemo malo. I za sada to je to. Ostaje nam još samo da serviramo u tanjir kada bude gotovo. Evo malo u toku prženja malo promešati i umalo da zaboravimo. Rekli smo jaje, da ne bude da je jaje za reklamu. Ubacit ćemo jaje i to ćemo sada da umešamo. Čujete kako to lepo cvrči. Jaje, luk, meso. Biće fantastično. Evo, kačamak je gotov. Još je vruć, vreo, topao.
Možete staviti unutra pavlaku, jogurt, sir, šta god. To ste mogli uraditi takođe i u samom prženju kačamka. Međutim, mi eto to prosto ne radimo, već volimo ovako, kao što smo uradili, a sa strane, znači, dok jedemo, dodajemo sir, mrvljeni sir i pavlaku. To bi dakle bio jedan lepi, fini kačamak, kuvan pa propržen sa instant lukom i mesom koje nam je od pre jedno 2-3 dana ostalo od dočeka nove godine i to se da dakle lepo iskoristiti. Zaista ispadne jedan fantastičan specijalitet. I kao što uvek kažemo, vama ostaje da nam poželite prijatno, mi vama želimo laku noć, veliki pozdrav od Vodoga 3.